stoji od 28 slika. Čini mi se oni su različita formata. Svesno sam birao formate koji su različiti zato što je i postavka različita samim tim što se onako kao kockice mozaika ređe slike velike i male. To što je glavno obeležje je bogatstvo kolorita, dakle intenzitet kolorita koji može da se veže za ličnost, za raspoloženje, za poreklo, za jug, za ne znam, gomila simbola postoji, zaista moguće puno priča da se ispriča na tu temu. Razlikuje se u smislu što sam se, čini mi se, bavila poetikom šuma 2008. Dakle, bile su šume i neki svet prirode, dakle, bilo je malo više prisutnih simbola na slikama, malo očiglednije to vezivanje za pojavu, za mimesis. No, ovo je mnogo dalje od mimesisa otišlo, u smislu abstrakcije, dakle, slike su apsolutno abstraktne, naravno, počivaju na nekim emocijama, na nekim impresijama, na nagomilanom iskustvu, ali može se reći da pripazi u mnogo pravcu mimeske abstrakcije, ekspresionizma. Ja mnogo volim da citiram Picasso u njegovom razmišljenju da slike ne treba objašnjavati, kao što volimo da slušamo kako ptice pevaju, ali nemamo potrebu da objasnimo zašto je njihova pesma lepa. Tako isto treba da posmatramo slike, dakle, neko nešto vidi, prepozna u slici, to mu se dopadne i tu nema mnogo reči, tako nema mnogo objašnjavanja, to je čista afekcija, dakle, na tom primarnom nivou.